Informatičari. Od svojih vršnjaka razlikuju se po tome što su se na prirodne nauke usmerili još sa 13 ili 14 godina. Za razliku od ostalih sedmaka i osmaka, oni imaju veći broj časova matematike, fizike i informatike, a manje umetničkih predmeta. Taj savjet mi je predložio otac, ali ipak složio se sa njim, jer ipak ovo je prilično ugodna škola i mnogo je naprednija nego one ostale škole. Znači što bolja škola, bolja budućnost. Teže je, ali snalazim se, tako. Verujem da će mi i u gimnaziji biti lakše, zato što sam ovdje išla. Jel to znači da ćeš sigurno upisati matematičku gimnaziju? Sada nadam se. I zaista se primećuje prednosti. Naime, mi imamo 6 matematika, u osnovnoj školi imaju 4. Takođe, imamo više fizike i informatike koja je zapravo zamenila tehničku sada. Tako da definitivno vidim prednosti i mnogo je zanimljivije. Iako već 7 godina rezultati ovih učenika dokazuju opravdanost postojanja oglednih odeljenja, ona su i dalje samo to, ogledna. To pravi ozbiljne probleme organizacione školi. Pre svega ne možemo da nađemo dovoljan broj profesora koji bi radili, a ne mogu da dobiju stalni radni odnos jer nije to sigurno. Zatim radi se o nabavci opreme, radi se o planiranju kabineta, o učionicama. Mi smo, kao i sve druge škole, obavezni da napravimo strateški plan razvoja, školski razvojni plan takođe, koji se prave na 4-5 godina. Kako to da uradimo kvalitetno ako ne znamo da li ćemo na jesen imati ta odelenja ili nećemo? Potez je sada na Zavodu za vrednovanje kvaliteta nastave, koji je sproveo detaljnu analizu oglednih odeljenja. U zavisnosti od tih rezultata, koji će biti poznati u januaru, Ministarstvo prosvete doneće odluku da li će ogledna odeljenja postati redovna. Uz objašnjenje da je normalno da ogledi traju po nekoliko godina, iz resornog ministarstva obećavaju da će sledeća generacija sedmaka i osmaka matematičke gimnazije krenuti u redovna odeljenja. Stekli su se uslovi, zaista je, prošlo je više od 5 godina, analize su pri kraju da možemo da validno procenimo da li je to dobro, očekivanja su da jeste i da ćemo to, pa pretpostavka već sa školskom godinom, znači na jesen 2011. krenuti sa sistemskim pristupom. Ova odluka odnosiće se i na ogledna odeljenja 7. i 8. razreda u gimnazijama u Novom Sadu, Nišu i Kragujevcu. Glumac Rade Šerbedžija početkom 90.